Ovo će biti bit snimanje u studiju, part 1, part 2, part 3. Gypsy kukuš. Šta? Grmi vani. Nako prolazi sa avionima. Ajde, Kiki, ostavi te kukuš. Gypsy, nešto, čekaj samo. Daj, ostavi te kukuš. Ti daj, ajde, piši, snimat. Ajde, piši, ovaj. Pa ja mogu u Laura snimat bez bit. Šta, Laura, šta? A to snimio već. E, gledajte, gledajte. Sve do zadnje kapi mora ovaj. Ma pojma bi ovo da mogu, sam da je slatko. Ja. Tako pravi reper, da. Jebem ti, da. E, ovo si bito i jebu mamu, e, pedo mi se. Živio, druže Živane. Thank you.